Hadi tut sen. Hadi sana tut. Tut sen hadi. Hadi sar ola. Hadi. Bak. Pa ne di me moj, šta je ovo mašala? Stiglo, hvala Bogu. Mašala, mašala. Ozbiljno. Cuki malo, mi smo se obogotili. Ma, e, svakača. Ne di me. Molim, desi. Evo ja još jednom radi uroka da kažem mašala. Stiže pomoć. Iznenadio sam se prijatno kad si mi javio. Kad si mi rekao da ste dobili prinovu, šta je rekao ovo, čovjek je skoro dijete dobio. Kako je rekao sad prinova, znaš, bunio si me bio na trenutak. Pa onda kažeš nije sad jedna, nego nije ni dvije, nego ima više. Evo mali je sad dobacio. Jel Najle? Ima i pilića. Ima pilića, ima kokoši. Hajdi ćemo, snimit ćemo i to, nego... Evo da kri... Da... Pile, bogat. Hajde sačekaj, sačekaj, sada vidimo. Evo ovdje sa Nedimom i sa Zuhidom. Svira kako šali dojim. Jesu, jesu, boga mi. Pa pravo su i lijepe i pametne. I nećete ujest, jel? Neće. Nedime. Šali. Nedime, kažeš dobili smo prinovu, kupili smo prinovu. Šta si dobio? Dobio sam junicu. Znači ova junica je poklon. Poklon. Dar, kako već nazvat? Poklon, čovjek me zvao tamam iz Dubrava. Ozbiljno. Čekaj, Dubrava je Kožbinica? Jes. To mi je dao za poklon, hvala mu dragom Allahu. I rekao mi da mi će još pomoći nešto. Ozbiljno? Jes, Bog. Znači, ovo je ženka, junica? Junica, kažeš. Junica. Da. Jeste. Koliko je stara? 6,5 mjeseci. 6,5 mjeseci. Vidim da ima roščiće gore. Yes, yes, a, yes. Lijepo izgleda. I... Lijepa je mlada. Imaju ove čipove na ušima. Pa jest. Yes, on je, ja mislim da nju odjavio, moram prijaviti tu u Srbiji. Da. Ja. E sad, kada si mi javio, naravno nisi ti mene sad, evo iznenadio ovdje, ti si meni rekao na telefon, objasnio si mi šta je kako. Ja. U svakom slučaju, čovjek je... tebi javio, poručio da želi ostati anoniman. Jest, jest. Da ne želi imena. Ne želi imenovati, samo je rekao je da je farma iz Ubrava, Gorka Živinica. To je što možemo reći. Da,
to je što možemo reći. Da je stočar, da ima, jel, ima krava. Ima krava puno broja. Da. Jest. Ali evo, kako kažu, vjerovatno ono i malo i ljudski, malo i vjerski, kažu ono, da ne zna se nekad šta jedna ruka daje, znači to, da sakrije se od drugi. To jest. E, vjerojatno i u njegovom slučaju jest. To. Hvala vam, drago, hvala vam, nek mu pomogni što da. Više, pa i nek ime ni dadni. E, farma je ta, od njega jeli mliječnih krava, je li tako? Jest. I ova juncać, ako Bog da, da priraste za mlijeka. To ću ja, ako Bog da ostavi sebi, on mi je rekao... Da, sačka Nedme živ bio da vidim šta ovo zvuk i da radi. Meni zvuk privuče pažnju. Bojerom. Muzeš? Da. Daj mu jeko. Da, je pavljeno. Maš, a vidiš što je mirna, pametna. Mora biti pametno go. Jeska moja. Kad je došla koza? Pa ima evo 15 dana. Ozbiljno? Jest. To si kupio? To sam kupio. Zaradili kupio? Kupio, zaradio, sebi kupio, da. Eto. Odakle je došla? Došla je tamo iz Ormanice. Ormanice? Jest. Jel tajna koliko koštala? Da neću lagati, 170 maraka. Dobro. Eto. Ali ono što kaže, odgojena koza koja daje mlijeko. Pa dobro, koliko god da nije dobre. Da? Ma tamam. Super. Zuhida, gdje da tebe pitam, evo pošto si ti tu, vidim u tom poslu, medima, zateknem u Lubencama. Da. Koliko daje mlijeka? Litar, pola litra, ulitru, pola naveče. Litar, dnevno. I, jel, kako ono kaže, prhne, jel, pukne, jel? Odmah. A, koji najviše popu? Najmanji. Najmanji. Ajdin, on odmah tu. A neka, ajdin, neke, super, drago mi je, pravo. Jel noseća? Nije. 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 Dobro? Mama. Dobro. Mama. Ali ću nabaviti, moram nešto nabaviti. Da malo još proširi. Aha. Ali eto, ja pametno. Ja se nadam, ako bude. Pametno. Evo, što bi rekli, ima kad se pogledaj tvoja štala, ima. Jes, gdje. Ima gdje more stati sedmer, šta god hoćeš more. Da. Stati, da. E sad, najle, jeste odali imena? Hajde. Jesam. Kako se zove junca? Brezulja. Brezulja. Nema drugo ime. Nema drugo. A Šarulja? Ime, to ako bude, ako bude neka druga, onda ona ne bude Šarulja, jel? Može. A kako se zove koza? A, pa nisam joj dao ime, ne znam. Zašto? Pa ne znam kako da je dao. Pa nije valjda da rekneš koza. Koza. Jel ti nju zoveš koza jedna? Koza! Kako je? Rogulja. Šara! Jel Rogulja ona, jest? Šara. Kakva je, jel pametno će ubost? Neće. Ha? Ja nju otprljam, jedni meni rekli da uzije, dok ona joj uzije. A vidio sam ja, ona tebi jede iz ruke, pametna, mi jedna, ja, neće te ujest. Ja, neće ujest. I muze mi svaki raz. Ozbiljno. Jel, Zuhida, pa naučio? Pa da. Svaka čast. Krenuo si u školu, jel da? Drugi. Drugi raz. Šta kaže učiteljica? Pa ništa, nako lijepo. Jel bilo petica već? Jes, danas sam bio pametan u školu. Svaka, dijete dana, jel? Svaka čast. Znači, Nedime, hvala ti, Najle, Nedime, planiraš irti, znači, malo neko krdo, jeli? Ako Bog, ja se nadam da ćemo proširiti. Da. Sa kozom si, evo, krenuo. Ja sam, jedno po jedno. Junca je Junca tu. Junca tu. Nabavio sam i pila gore, strujna. A, strujna su pila, nisu ona slobodna. A ima i domaća i gore. Živčača, što bi rekli. Ima jedno gore, i ja sam uzu. Da. Jesam Boga. Sve ono što si govorio, otprilike na proljeće. Ako stignem, ako mogu ne uzeti, uzet ću, eto, hvala Allahu, dragim, pomaže i on. Imali ste i na fakiju, imate i naravno, pazi, ne dolazi ništa džaba, ima tu, znači radite i vrijedni ste i privrijeđujete, što bi rekli, zarađujete, gledat sebi da izbijete na neki dinar. Pa eto, moramo džabi. Ovo ja mislim pametan ulog, jel da i radi mlijeka malo i... Pa radi mlijeka, eto, neki ima djeca se zabavljaju. Definitivno, ja sam, evo, kad sam ušao, ono, uštao, kada sam čuo ovam Zuhidu da je krenula, da kaže da dadne mita i da malo iskida, kad su njih dvojica stali oko koze i vidim da pomažu, čiste, rade, baš im je razonoda. Pa šta tiš, koji dječi? Sve oni sama rade, oni, pa cijelo je. Šta god ne pa, rekli im... Ne mogu slagat, vidio sam. Ovaj stari pogotovo, on sve... Oj, ja radim kuće, poslove, sve žive. Ti radiš pravo, znači, aj kuće i poslove. Ma nemoj, hej, šuci. I pravim doček, večer u ruku. Čekaj, neće te još ženit, nemoj se još, nećemo ga još ženit, ba, nemojte, rano je da on to govori da zna. Hvala dok poraste. Kako, beba? Super, došla, ba. Dobro. Napravio, dobro. E, to je isto super, lijepo. Super, došla, jo. Aha.
A negdje je zapilo, jel? Kilo. Ili nema, jel? Možda nema više. Nema. To nisi rekao prije. Popio mlijeko. Čekaj, ti to popiješ tako odmah. Ništa ne prokuhaš, jel? Ne ima ništa kuha, to mi to ono. Ja ovo ostavim lukavicu i pomuzim samo. Aj, spodim. A blok se prebojaš pravi. Dobro. Hoćemo malo izaći, malo na, dok imamo još ovog dnevnog svjetla. Čekaj, evo ićemo dok još malo popričam samo volje. Sad ćemo oni, sad ćemo. Ja ne skiraj. Šta kaže čovjek? Šta možeš očekivati od ovakve krave dok malo poraste? Zato što tiče vesmo mlijeka i to. Pa mlijeka rekao mi je da je njezina mati. Da daje 35 litara mlijeka. Ozbiljno. Da. I rekao mi je da se dvojiči. Ozbiljno? Jesto. Je li ovo blizanac možda, blizankinja? Nisam tu pitao. Aha, možda rekao ima negdje vrata sestri. Nisam pitao, vjeru u Bogu, nisam pitao, ali sigurno jeste. Aha. Znači... Krupne su mu krave, silu su krave. Da ne ureknemo, moglo biti znači na fake, pa da se zapamći dok poraste. Pa vidit ćemo. I dvojke. Vidit ćemo ako Bogu. Začas prođe i godina i dvije, to je... A brzo to prodati, vidiš kako to prodati. Jest. Vidiš, skoro si bio, eto, hvala Bogu, i upio, došla u štalu nam. Dobro se sjećam, prvi puta, nema uštali ništa. Nismo ništa, ali izdje planiram nešto, kažeš, do kraja godine. Nikokoške nismo imali, eto, sad imamo, hvala Bogu. Pa, evo, znam, dok smo radili ne priče, pa kad smo ih objavili, bilo je komentara, čovječe, ne nabavite se, koke, evo, ono. I to nabavili smo, hvala Bogu. Ti, si, trudio sam rekao se. Si vidiš postepeno, nećeš da skračeš pred rudom. Nema, polja, zabe imaš, valja djeci prvo na mjeri djeci, pa onda tebi što ostane kupuješ. Da, i ulažeš dalje. Gdje su strujna pilata? U gdje su? U spratu zove. Dolu, u podrumu. Hajde, dobro. Uglavnom, kako zazim se spremati sad? Pa eto, jesi, drva smo već, pomalo već sabjeri se, eto. Sjetva je prošla, jel? Gotovo je više. Roda što je bilo? Što je bilo, bilo je, prodato je, što je uspjelo se proda, što nije, napravit ćemo salate. Je li ostalo što još napradaju? Pa nema ništa više sad. Evo, kako ima, rekao da to... Imam, ostavio se sebi prodaj za salatu i... Znači tapke. Za svoje potrebe, jel? Za svoje potrebe. Nema ništa za ovo. Ostavio i pa ćemo vidjeti. Nagodim pi ako Bog da. Dobro. Širit ćemo, vidit ću ako mogu nije... Sebi pa, još jedan plastanik da proširim sebe, sam sebe. Ako mogu, ako ne mogu, Bože moj. Ma ja. Ma zna, vidi, zna ono biti što postupno, se kaže. Niko ne zna gdje je čija na fakt. Jeste. I mi kad smo se prvi puta sreli, nismo znao da će se ovo... Ja, kad je mene ovaj zvao iz Dubrava, kad je rekao da će mi dati junicu, ja sam gotovo bio pao s nogu, nisam vjerovao. Kad sam otišao i dovukao, ta sam vjerovao. Šta kaže, kako je došao do tebe? Gledam tato bradu. Gledao je priču. Jeste. Gledao priču, gledao je dvapot, tripot i gledao. Dobro. I vratio se unazad i rekao je da će nama to dati. Iznenadio si nas, vjeruj, jer nismo bili toliko, nismo imali informacije, nije nas niko kontaktirao po tom pitanju, znači direktno je vas pronašao, vama se javio i... Jasne. Evo, zahvaljujemo se anonimno, rećemo vi ga poznajete, nek ostane onda za vas. Nek ostaje za nas, za mene i za njega, pa... Uglavnom je iz Dubrava, čovjek Živinica, farma jedna. Hvala mu. Hvala mu. On će se evo prepoznati. Hvala mu opet. Boga mi. Od mene, od srca. Da. Nešto. Zuhida. Zahvaljujemo se, stvarno puno nam to znači. Olakšo nam je mnogo, jer stvarno mi ne bi mogli to kupiti, iskreno. Upravo je u dušu, što bi rekao. Jes, znači to ne bi mogli kupiti, to nije mala para. Što se zaradi, djete god da se preživi, da se... Da. Djete se školuje, taksi je 400 maraka, eto. Nažalost, evo. Nažalost, tako je situacija. Sreća, pa se knjige nisu morali kupovati, kao i ove godine. Da, baš pa nam je to puno pomalo. Malo se nešto dokupilo, ali dobro, hvala. Jeste, dobro. Evo. Koza je 170 maraka, ja, što kažeš, koza je 170 maraka, nema šta vagaš. Pošto je jedna krava, znači pa to kaže, danas... Pa kaže, do vake se junice do 2000 maraka. Znači, vidiš. S pomoćove junice... S pedigreom što gleda. S pomoćove junice dobili smo je, znači, borit ćemo se sada još više.
Dosta smo se borili, sad ćemo se boriti još više. E, ne, ono što nisam pitao, kako za hranu, šta ste, jel imaš ti svoje sijeno? Ima, nakosio sam jedno sijeno, a jedno sam kupio sijeno. I kupio sam i žita, i hamura, svega sam kupio. Pa evo, sad smo snimao, vidio sam, ali nisam, nije rekao, došao još naredi da pitam, ajde rekao da vidim. Jesam, uzio sam jedno sijeno, platio ga 320 maraka. Nije jeftino, ni to nije više. Nije jeftino, ali dobro, sijeno s vama djetelom. Veoma dobro i za nju i za... Tu je blizu, mi nemam plaća prevoza, mogu donijeti na sebe, evo vidiš, tu je sijeno da. Ekstra. E, to je dobro onda. Znači, eto Zuhila, šta da kažem, sad ste, sad niste samo poljoprivrednici, sad ste postali pravi... domaćin. Prava domaćinska, jeste, znači... Ima i ono uspjeva ujutro, znaš kako lijepo. Taj što si nabavio, evo, ozbiljno. Pođeva, ko slavu. A jesti faulio, moram ti priznati. Jes. Kad god sam ono dolazio, faulio. Jes, na kraj sela, stvarno, i treba svega svačega. Jesti faulio. Ima i zemlje, ima svega, ima i... Pa eto što da kažem. Ovo je odlično, ja mislim da zaokruži se jedna ova vaša priča. Jeste. A šta si to ti nabavio? Cukač. Pa i vidim da je cukač, ali odakle, šta je? Šta si prekinu upijeti? Kako se on zove? Jel bi? Ne, ono ovdje. Kako? Najle, kako se zove? Bobi. Bobi. Aha, aha. Dobro. Ali sad ne držiš ga, ako ga držam. Pa što ga držiš vezano? Viš ga svež ga, Gosa. Ha? Ne može, otpusti mi se. Ne može otpustiti. Sveži ga. Hoćemo da pilavi malo. Hajde, prvo napred. Snimka, koliko ste nabavili? To je 30 komada, nisam puno. To je znači za, da se utovi i da, joj, to će biti za prodaj. Ja, naravno. Ja mislim da će biti nešto, nešto ću za sebe, nešto ću prodati. Pola ćemo ostaviti. Ja. Za koliko će to prilike doći na red? 11. smo naručili još 100. Oho. Pa ako, budemo, vidjeti. Ako nam bude išlo, onda ćemo tako proširavati na više komada. Jej, njeli ti pita ovdje? Ti radimo, mali. Radi, ja znaš koliko ja imam godina. Da pogodi? E, pa što si požurio, čekaj da pogodi. Hajde pogodi. Pa ne mogu sam pogoditi kad si mi rekao. Dobro, hajde ću pogoditi. Hajde pogoditi. Dobar je, dobar. Znači imaš 8 godina, jel? Au, i drugi razred. Drugi razred. Maša, ne dmi drva si, vidim snadbio. Moja nabav zima. I napolju je, vidim kamara. Zima će sve pući, Boga mi. Maša, maša. Evo im. To sam uzao isto platio. Čovjeku što mi dovuku. Znači, 30 komada. 30 komada sam uzeo za sad. Pa velika su, nisu ono, ja sam mislim pa 21 dan, 22 dana sam je. Yes. Pa to će još malo. Pa još malo, još u jednom 25 dana možeš hvatiti. Pa će ti moći stati ovdje 100 komada? Pa proširit ćemo. Proširit ćemo malo. Aha. To krompir ćemo skolaniti, onda ćemo tamo. Dobro. Onda ćemo raditi još jedna vrata. Ali šali kako i ja. Joj, ali ti sve znaš. I oko koza, i njunice, i pilke. Reci. Treba mi pumpa, ostavi je. Treba će mi pumpa. Što je, li tebi treba pumpa? Ha? Ne, dođe, ne, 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 mogu ja upiti jednu. Ne, ne, mogu upiti jednu. Samo ja te dođe i pumpa. Eto, to je to šalje. Pa, e, svaka. I to sam uzal sve. Svaka, čak. Sadi, ajmo, god, da vidimo kako se zove na koke. Što on govori, tamo su kolke? Ali tamo su kokuške, ali i tamo. Što ste nabavili? Jesi. Koliko ste njih nabavili? Pa uzeo sam 3 kokoške i 2 horoza. Aha. Za početak. Pa za početak. Ono vidiš, onaj mali imao džuđo, imao onaj malo veći i 3 kokoške crveni. Jel se svađaju? Ovo tuku se. Jel de? Boga mi se tuku. Teritorijalno. Jesi. I to sam platio, uzu. Očekuješ nešto možda? Pa mislio sam još uzeti. Ja? Ja sam znao da ću još ubaciti. Kako se zovu? Joj, pa ne znam. Pa dragi, najlep. Ima ti puno avuju životinja, a ne, nema ti mena. Sjeti gor, upašćeš, upašćeš. Upašćeš, najlep, eto ti tu vidi. Najlep. Gledam, je snijel, ko je joj? Aha! Ma nemoj preletiti tu na...
Evo ako učiteljica čuje, pa ode petica. Ode petica, nije što ima petice, boga mi. Ode petica. Petica čuva kokuške. Dobro, ništa, eto, narode moj. Hvala. Prođe smo, evo, hvala s vama što bi rekli, ponovo u vašu farmu, avuju. Jeste, jeste. Sad je farma. Sad je, što jeste. Sad na proleće mogu misliti tako bude i ludence i svega. Biće svega, oće Boga mi. I ova sam isto još pošli nisam. Sve posveći će se. Ništa. Puno sreće, puno zdravlja. Hvala. Hvala šta da svima, više poželim. Hvala svima ko nas slušao, koji ne slušao. Šta ti? Hvala dobrim ljudima. I ljudima dobrim. Hvala dobrim ljudima. I ljudima i koji pripozna i ko... Šta ja znam, šta da rekam. Sve, znači, drago mi je najviše. Vjeruj, evo i meni je, znaš, iznenadio si me kad si javio. Ne znam šta bi rekao. Znači, hvala im. Hvala im. Hvala. Eto, hvala. Momci! Momci, odoh ja. Najle, čao. Čao. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.